90. ti budu teške, ti si bez političke stranke s povremenim angažmanima, jel tako, na honorarnim, na raznim stranicama. Kreće protest 5. oktobra, ti ne učestvuješ u ime bilo koje stranke. Nisam u DOS-u uopšte. Ti si van stranačka ličnost, koja ste grupom demonstranata, uradi još jednu nezakonitu stvar, jel tako, u tom trenutku. Uđe u Beograd... Sa jednim dečkom. Bio je jedan klinac. Znači vas dvojica... Koji zna tehniku, ja sam ga zvao, koji ume da uključi miksetu gore, ovu televizijsku. I uđemo, išao je neki film. Pobegli su svi iz Beograđanke. I svih medija su 5. oktobra svi zbrisali. I onda ja dolazim i policajci dole, koji bi trebalo da... Ispred zgrade koji treba da me zaustave. Ne zaustave me jer me prepoznaju i misle da ja tu radim. Koliko je sati? Da li 5, 6, ne znam, negde popodne, ono, kad je već bila zapaljena skupština. Ili nije još bila pa su posle zapalili, ali tu, ono vreme, da, ja dolazim, upadam unutra, pre toga sam bio kod mog jednog dobrog prijatelja koji je držao prodavnicu jednu i natopio one neke, uzeo nešto protiv... Suzavca. Dao mi je protiv suzavca neke krpe, nešto. Ja odem gore, nisam to ni upotrebio, odem u studio, kažem dečku, uključi ti mene, daj kameru jednu na mene i ja krenem da pričam. Izgovaraš tu rečenicu? Da, kažem, pobedili smo, osvojili smo, pobedili smo Miloševića, molim sve vas koji ste otišli kućama iz centra grada da se vratite ovamo da to završimo lepo i da lepo... Ovo je slobodni studio. Slobodni studio, da je. Misleći, ja budala, mislio da je slobodni studio. Recite još nekoliko godina kasnije da se izuzetno kaješ zbog te rečenice. Pa, jest, kajem se jer sam ispao mnogo glup. Sljedećih par nedelja ti predstavljaš zapravo neku vrstu revolucionarne, ali... anarhoidne vlasti na studiju B, jer nisi poslat ni od koga. Da, to je bilo to kada sam ja jednostavno... Ljudi dolaze na posao, program se organizuje. Jeste, i mene slušaju, ja dovodim ljude razne... Pritom, izvini samo, pritom nisi doveo sa sobom fizikalce, nemaš obezbeđenje, nemaš policiju, slušaju te zbog autoriteta koji si imao na toj... Nudili su mi se određeni policajci, ja sam ih odbio, nisam teo da ovo. Sve funkcioniše na nivou dogovora, znači, bez pretnji, bez ičega. Bez ičega, ja sam bio, mene su neki ljudi, ti obični ljudi dobri voleli, nije me volela ta bulumentana vlast u studiju B, ti koji je Dinović i Ostojić i tako dalje. Ali, to je bilo taj neko prelazno vreme kad je sve bilo opasno.